sen Slavia. Tako je to bilo. Leti smo hodali u japankama, otvorenih nogu stalno i niti imaš žuljeve, niti imaš... Dobro, ispucale pete realno imaš. Pogotovo od mora i od vode stalno, to da. To jest. Ali žuljeve nismo imali. Nismo imali žuljeve. I onda kad uđeš odjednom u obuću, dobro nije odjednom, već umoliko smo u obući, i kad god je nova obuća, nekako tad se stvaraju žuljevi, plikovi i sve ostalo. Dakle, savjeti kako da nam noge zaista budu lepe, a ne onako... Danas je svetski dan saksofona, tako da je Tamara odlučila, to mi je rekla da će da radi, već je počela, da će nas tokom cijele emisije prekidati ovom lepom muzikom i koliko ja nju znam, to će biti u najnezgodnijim trenucima. Dobrodošli u praktičnu ženu. Zabavljamo se kao i uvek. Na početku će naša majstralna Marina pokazati kako da nam noge tokom cijele godine budu lepe, negovane, bez žuljeva, plikova i ostalih poteškoća. Šta radiš ti sad? Ništa, evo pravim kupku jednu. Hajde, pravim. Ja mnogo volim ove kupke, ne znam da li ti ove za noge, nekako te preporod. Ako su tople, sve može. Da, sve bude tople. Vrela voda se stavi. Ako mene pita, ne mora vrela, ali treba da bude topla voda. Bolje, topla ona izvuče sve te toksine iz... Ne, to tvoje pete iza. Jesu, jesu. To sam ja jutro slikala. Ište, dobar, voli da se šalite svoj račun. Nije stvarno. Ali znaju biti realno, ako se ne pazi i ne vodi računa, budu ovakve pete, ali tako? U meni su stalno takve. Vidiš da te vadim. Znači, mogu da budu. Pa sad pokazuješ savete kako da ne budu takve. Pa dobro, ali takve su, to im je valjda normalna struktura. Da vam pete ne budu takve i da ne bismo imali žuljeve, nije loše da se napravi ovako kupka. Svaki čas ja to volim da napravim, ne znam da li ti to radiš često. Iza scene, non stop, meni u laboru. Ako ima neka pauza, mi noge u kupku i uživamo. Da, ovako, a kupka se sastoji iz vode, obične. Da, zatim tečnog sapuna, ne mora da bude tečni, može da bude i ovaj običan sapun. Sa malo prorom. Da. I sode bikarbone, čuvene. A, nismo dugo imali sodu bikarbone. Da, ali ona je stvarno dobra. Pa ne znam, možda dve emisije nismo spominjali sodu bikarbonu. Ali evo je opet tu sa nama da nam pomogne. To ti je treća već. Tri, eto. Ja volim malo više onako da bude jača kupka. Da ne bude previše blaga, nego se to brzinski onda. Da ti si sve obuski kao Marina, stvarno nema smisla. Preterala si. To mi je od leta slika. Više nisu baš takve. Su se malo... A ovo, ako stvarno imate takve žuljeve i koji krvare, gnoje i ako su stvarno tako opasni i veliki, onda vi trebalo da idete kod lekara, njih ne možete da lečite na ovaj način. Apsolutno, kupka je samo za one početne neke stvari, ne za ove stvari. Da, ako je tako strašno, onda obavezno kod lekara. A da ne bi došlo do toga, preventive radi, evo ovo sad. Pravimo kupke, znači topla voda, ovo sam rekla šta sve ide u tu moju kupku, a šta ćeš ti u svoju da staviš ti, pošto voliš more, ti imaš neku svoju. Ja imam morsku so. Da. Ja imam morsku so. Sad naravno, ako je nemate, vi napravite ovu marininu kupku, jer gde ćete baš naći morsku so, osim tamo gde se prodaju ribice, pa onda... Ja, mogli bih cijel dan da slušam ovakvu muziku, slobodno nas Tamara prekidaj. Sve dok ne moramo da džuskamo. Ovo i liči na more nekako. Jel da? Da. A da ne bi došlo do svih tih žuljeva, bitno je da lepo izaberemo obuću pravilno. Dobro. To je u stvari najbitnije, da obuća bude kvalitetna, da bude od nekih prirodnih materijala, od kože i pamuka, da ne bude plastična. I neče se noga znoji i onda se sve to, znate već kako to izgleda, i niti je prijatno za nos, niti dobro za noge. Jeste, da. I ako su to visoke štikle, jako je bitno da bude dobar pad. Znači, kada probate cipelu, ako je mnogo visoka štikla i ako vam pad ne odgovara... Daj da probam. Daj mi jedan peškirić, molim te. Izvolite.
pošto sam već izbanjala noge. Koliko bi trebalo dugo da stoje ovako? Pa, jedno 20 minuta. Ali dobro, nije loše, znaš, ono, gledaš televizor ili tako nešto staviš u sput i baš ti briga uživaš. Dobro. Bitno je da bude dobar pad, da ne bude previsok, jer ako vam čim probate u prodavnici nije udobno, ona vam nikad neće biti udobna. E, to je tačno. Ono kada, jaj, pa bit će bolje, pa ja ću to malo da razglavim, to se uglavnom ne desi. Jeste. Naročito kod ove obuće koja nije kožna. Ajde, kožna nekad i može, ali... Nije loše ovo. To je dobro, jel da? Eto, vidiš. E sad, ako već mislite na neko mesto da će da vam izađe žulj, nije loše iz predostrožnosti da stavite flaster unapred. Znači, tamo gde mislite da će da vas obuća nažulja. Jer svako zna najbolje svoje noge, to si u pravu. I uglavnom izlaze na sličnim mestima. Jeste, da. Ovde ono pozadi, pan sa strane. Sad, kada stavite flaster, u većini slučajeva se desi da taj žulj ne izađe. Nekako spasete to mesto. Dakle, preventive radi. Evo, meni recimo stalno izlazi ovde tu pozadi. I meni tu pozadi. I tebi isto. Da. Posle ovih kupki bitno je da se dobro namažu noge, da se stavi neka krema u obilnim količinama. Da se stavi. Da malo nahranite tu kožu. Dobro. Evo. Neću sada. Nećeš, ja. Zato što ću praviti onaj od glicerina, pa onda zbog toga neću. Aha, a što ćeš da praviš od glicerina? Pravit ću to... je stvarno dobro. Uveče pre spavanja je najbolje ili ovako namazati samo noge kremom, ako nije neka drastična situacija, ako nisu jako suve. A ako su baš jako suve, onda uzmite čarape pre nego što ih obujete, dakle pre spavanja. Spavat ćete sa čarapama da ne bismo zamastili posteljinu. Onda 100 puta sam stavila nogu i izvadila iz ove vode. Lepo mi da se banjam ovako. I meni. Onda ćete uzeti glicerin ili neko ulje. Pa sad koje god. Može biti maslinovo, može biti baby ulje, može biti svejedno. I ovaj glicerin, u ovom slučaju, namažete dobro skroz noge. Daš mi, Marinče, jednu čarapu, molim te. Izvolite. E, tako. I onda preko toga ide čarapa da ne biste bili masni i vi i svi oko vas, s kim spavate, ako spavate s nekim, ako ne, onda posteljina. Eto. U kupku može malo i parafin da se stavi, on je takođe dobar, on napravi kao neki zaštitni sloj, tako da možete i sa njim da napravite kupku. A nije loši ni ovaj trik sa limunom. Ja, to ću ja, to ćeš ti u stvari, ali ja ću da te stavim. Ajde. Pum, da stavim, pošto ti mene jednom motala, sad ću ja tebi. Daj mi drugu čarapu, a tu mi je dobro. Evo, nije mi tu. Izvolim. Tako. Dakle, ja sam spremna za spavanje. Limun ne morate, ovaj je oljušten, ne oljušten, ovaj je izrendan limun i kora i sredina, ali možete da iskoristite ono kad cedite limun pa vam ostane kora i onda malo stavite na pete, stavite na ceo tabak. Dođi ovdje. Ali i avokado. Ako koristite nekada avokado koji je zdrav stvarno da se jede, obavezno uzmite onu koru od avokada i laktove i pete i sve. Ne može biti bolje od bilo koje kreme. Mislim da sam to već nekad rekla, ajde, daj nogu. Šta ćeš sada, mi radiš da mi ubiješ? Sad ću ti stavim tonu luka. Sedi dole, desi gole, pa kako ćeš ovako? Luk si htjela. To je ipak limun, lepo miriše, nije. Sedi tu, tako. E, i sada uzmete ovako ovaj limun koji vam je ostao kad ste pravili kolače. Fino, čekaj da stavim ovdje iznad ovoga. Hoćeš ovo? To će, tako. Poliju. Drži. Rekla mi je Jovana da mi je prevelik palac. Palac ti je velik. Kaže, koliki palac ima. Strašan ti, pa znači da ti nacupam ovo da imaš to. Jel ti hladno? Nije. Nije ti hladno, jel ti sad hladno? Pa malo sad jeste. Jao, nije hobotnica, ali... Ali gadno je. Ali miriše lepo na citrus. I sad džuskaj, Marina. Šta su sad? Mi trebali da džuskam? Pa ne znam. Džuskaj, ajde, šta sad ti kažem? Tako kaže Tamara, sa ovim u nogi. No, Bože, šta mi radimo? Jel onda može cipelu s tim? I koliko dugo se nosi ovako? Koliko dugo? Ja nisam to do sad nosila. Nisi radila? Ne. Ti sad lezi, spavaj. To ti je to. Ja sam stavila parafin na noge i idem da spavam. Ali kako hoćeš? Ja ću da uživam s ovim. Ti radi šta hoćeš. Možeš napraviti koktej s ovim limunom što ti nosa. Limunom. A ko će da vodi emisiju, dalje pojma nemam. Snađite se.